počinje još jedno prelistavanje i osim što volimo da u prelistavanje dovodimo vrlo i svima poznate ličnosti koje ćete čim ugledate prepoznati, volimo i da vam otkrivamo neke nove svetove i neke nove dobre ljude koji tek dolaze i koji će recimo za 20 godina kad neki naši naslednici budu radili prelistavanje biti već eminentni umetnici. Ili on to već jeste. Voja Radovanović, naš gost. Dobro jutro. Dobrodošao. Dobro jutro. Tu je naša Maja Živanović. Za Voju postoji jedna tajna. On je slikar, ali jedno vreme probao ovde na studiju B kao novinar i nisi se zarazio, ne? Pa, mogu da kažem da jesam. Pa vidim. Ali volim da doziram. A, to je, dobro. Vratio si se svoje profesije i svoje ljubavi. Jest. I dolaziš nam u stvari sa puta, je li tako? Zapravo ja nisam bio na putu, moje kolege iz... Da, moje dela su putovala i stalno putuju, a inače desila se jedna divna izložba u organizaciji Udruženja likovnih umetnika Srbije u Zavičajnom muzeju u Rovinju i to je početak jedne jako divne saradnje na regionalnom nivou između te institucije i ULUS-a. O, lepo. A Rovinj jeste san svih beogradskih umetnika? Po više osnova. Jeste, ali ono što smo malo pre Voje i ja komentarisali, kako u stvari on će to bolje objasniti, s obzirom da se bavi i novinarstvom i videoradovima i klasičnim slikarskim postulatima. Prosto kako to u jednoj osobi, obično ljudi koji se opredele za neke alternativne vidove umetnosti, prosto rade, eto, instalacije videoradova. Ti si nekako svestran. Pa ja nekako prepoznajem da u svemu tome postoji isti koncept, ista neka nit koja to sve vezuje, ali ja imam tu potrebu da se izrazim u različitim medijima, pa čak i ta moja televizijska karijera koja je trajala neki 4-5 godina i možda će se nastaviti, ja nemam nikakav stav o tome kao šta će biti sutra, ako se nešto desi, desi se, ako se ne desi, onda postoji ta neka moja produkcija mimo televizijskog emitovanja, postoji moj YouTube kanal na kome redovno kačem sve ono što snimam, tako da nekako kapiram da sam u jednom smislu kao video umetnik i na neki način dokumentarista savremene beogradske scene i na mom YouTube kanalu se nalaze gomila filmova zapravo drugim umetnicima, mlađe generacije, srednje generacije, tako da ja to sve nekako povezujem u istu priču umetnosti. Uvek se misli da su umetnici neprilagođeni u ovom svetu, ali ako postoji neki dan i izbor tema koji nikako nisu za umetnike, onda je to ovakav dan. Zato što su teške političke teme i još u sferi nagađanja ili u sećanju na prošlih dve ili tri decenije, u stvari one koje dominiraju na osnovnim stranama. Kad su ovakvi dani, jel imaš onu čorbinu dilemu da li da ustanem ili da odustanem? Ja se samo onako zapitam, kad pogledam sve te naslove u novinama, zapravo da li ja sada uopšte mogu da imam stav o tim naslovima ili ne mogu, i dolazim do onog zaključka da mi Srbi zapravo imamo najveći problem, a to je problem zaborava, koji je selektivan, tako da evo sad glavna tema je, možda ćeš pročitati sad te naslove, glavna tema je naravno Šešelj. A verovatno, neću. Da, ali ja nekako sad baš razmišljam o tome, desilo se to sve pre 12-13 godina, ja nemam stav o tome zato što se zapravo ne sećam nekih stvari. Jel vidiš? Da. Crna rupa. Da, ili velika praznina, kako god hođeš u našem sećanju. Šta je to, kako to može da se objasni? Da li je to neka vrsta psihološkog odbrambenog mehanizma ili je zapravo samo neka vrsta prirodnog zaborava, ne znam. Možda mnogo informacija primamo po prostu po tisku jedno drugo, kao što elektronika ima ograničenu memoriju, verovatno i čovek ima isto tako. Svakako. A živimo ipak hteli da pričamo o nekim našli smo dobre teme. Našli smo mi dobre teme. Narodni muzej ne radi baš punom parom kako bi trebao da radi, ali evo sad su odnosno predstavit će tek iz depoa sliku Pita Mondrijana, kompozicija koja onako, koliko god mi volili ili ne volili abstraktno slikarstvo, zaista značajna u istoriji umetnosti. Koliko ti stižeš... Ona je kod nas, mi je posjedujemo. Posjedujemo u muzeju depou. Tako da stigla je u Narodni muzej, evo kaže, 1931. Tako da, mislim, retka prilika da dok se ne vrati stalna postavka u Narodnom muzeju da se vidi. Kakav je tvoj stav prema celoj toj priči? Imam jednu asocijaciju koju moram odmah da kažem. To je zato što svi mi pomislimo na Pit Mondrijana sa tim kvadratićima.
Međutim, ja sam napravio neki nalog na Tumblr, to je kao najnovija socijalna mreža i tamo postoji ogromna baza slika, različitih informacija o svemu i svačemu i naiđem na Pit Mondrijana i jednu predivnu mrtvu prirodu i shvatim da ja u stvari ne znam dovoljno o njemu. Da, ali dobro, Beograđani mogu da vide, mislim, u toku je i izložba o Marku Muratu, izložba o Ladi, to jesu značajne imena srpskog slikarstva, predratnog prvenstveno, ali to nije ni delić onoga što Narodni muzej ima. Da, i drugi istoričar sa druge strane kamere. Pa zato treba da iskoristimo priliku i da tamo svaki dan odlazimo. Da. Što češće, samo da kažem, imamo još jednog istoričara umetnosti sa druge strane kamere, našeg Peru Stepčevića, koji kaže da je ovo iz zbirke Kneza Pavla i da bi to trebalo da kažemo da je to važno. Jeste. Rekao smo. Čuo, jeste. Majo. Malo smo hteli još da komentarišemo o sajmu nameštaja, aktuelnom. Naslov kaže, nameštaj gledaju, dekoraciju kradu, srpska posla. Ali i ove godine je dobro što će biti dosta dizajna. Koliko sam ja videla iz nekih najava na sajmu nameštaja, koliko to voliš, koliko to stižeš da pratiš malo i te neke primenjene stvari? Definitivno, meni je sajam nameštaja nešto što svake godine mora da se poseti, ne zbog toga što tamo ima mnogo firmi koje prodaju copy-paste dizajn nameštaja, nego zato što može da se pronađe zapravo nešto što rade mladi dizajneri, ima i autorskih štandova. Ima Ulupuc svoj štand. Ima dosta zaista naših arhitekata koji su članovi Ulupuca. Mogu da pomenem Dejana Babovića koji ima divan štand, tako da kogod ide na tu stranu mora proći bar pored njegovog štanda. Dobro, lepo ti to stižeš, mi to više gledamo ono što kolege snime. Čuli ste za slučaj umetnika koji je zatrpan ponudama za preuzimanje legata. Lazar Dimitrijević, koji ima 79 godina, ponudio je da jednoj, kako je sam tada rekao, mlađoj ženskoj osobi koja bi brinula o njemu, ali ne na način na koji smo odmah pomislili, nego prosto nekom koji je ljubitelj umetnosti, ostavi stan i svoj legat, ali kaže da sam znao kakav će to biti bumerang pravo u glavu, nikad ne bih dao oglas, nokautiran sam pozivima, devojke me jure da im ostavim stan. Eto. Baš sam ogledao intervju sa njim na YouTube-u, gde kaže čovek da onako kao živi u stvari negde u inostranstvu, voleo bi da ostavi taj legat nekoj ženskoj osobi da čuva uspomenu zapravo na njegovo slikarstvo, a on bi što pre da pobegne iz Srbije, još tad je to rekao, tako nekako da je razočaran zapravo srpskim mentalitetom, iako je sam naravno Srbin, a evo sad je tako brzo izašao i sa ovim naslovom. Da, veliki kolekcionar. Šta sve ima po beogradskim stanovima, ko to sve zna? Još dve lepe vesti iz kulture, Morisi u decembru u Beogradu i promocije knjige o profesorima FLU-a, galeriji Cepter, je reč gde su oni publikovali u stvari te neke krokije dok su se profesori međusobno crtali na sednicama fakulteta i tako da, vrlo simpatično i sad je to izašlo kao knjiga. Ne znaš za to? Pa ja sam samo načuo, a evo sad čekam onda da se to desi pa da pogledam. To će se desiti večeras, ja sam videla to, izgleda zaista kao skicen blok. To je večeras, dakle, odmah menjam planove za večeras i... Dobro je odrađeno i izložba i skicen blok gde vidimo u stvari sad već mnogi od tih profesora su već nas napustili. Pa ne možemo da prepoznamo, ovde je baš mnogo sitno, ali dobro, koliko ideš na koncerte, sad da se vratimo malo. Čekaj, da ću nešto da pitam za izložbe. Rekao si, menjam planove za večeras, je li ti važno da budeš na izložbi na otvaranju? Zato što otvaranje su puno ljudi koji najčešće ne znaju o čemu se tu tačno radi, ali bitno da budu na otvaranju. Jeste, i to je onaj moment kada u stvari umetnik koji treba da se pozdravi sa svima, onda zapravo ne može nikome da posveti dovoljno pažnje. Umetnik izlagač. I onda u stvari je najbolje da kad imate izložbu, ja u mom slučaju to uvek tako radim da nekima kažem dođete u pet, u šest, u sedam, u osam. Podeliš ih. I tako jeste, i onda je svima prijatno, svi uživaju i to je to. Koncert, da, koncert, teo sam pitati za koncert, ali sad ugledah Galerija Dar Marko je dugo nije radila. Da, evo sad. Žile Marković uvek interesantan, ali šta je koncept sada? Jedna slika,
jedna priča, jedan auto. Da li se oni nalaze u istom prostoru? Jeste, u istom prostoru Kralja Petra. Da, onda bi to u stvari jel da bilo prostor za jednu monumentalnu kompoziciju i to je to. A od Đileta smo i naučili da uglavnom takve slike proizvodi. Pa ne znam, ja mislim da je to dobra preporuka za sve gledalce da večeras prate. Evo, pozvaćemo i tamo zaista. I tamo. I tamo. Pa sve to može onako jedna lepa tura da se napravi po gradu, da lepo se organizuje sve i uživancije. Kako živi i živi li po tebi uopšte likovna scena Beograda? Oni koji se ne bave time malo i znaju, jer samo kada se desi neka kapitalna izložba kao što je bio Henry Moore, onda se sva, uslovno rečeno, elita sjati tamo, dođu kamere, dođu novinari, a ove ostale, uslovno rečeno, manje stvari? Ja mislim da mi imamo izuzetno zahtevnu zapravo i brojnu likovnu publiku, međutim to je sve nevidljivo zato što mediji ne prate toliko dešavanje iz sveta likovne umetnosti, zapravo i sveta kulture. Tako da malo možda podcenjujemo beogradsku publiku koja je izuzetno istrenirana. Dakle, kad kažemo ono nešto je sad elitistička izložba pa je zanimljiva samo nekom manjem broju ljudi, zapravo ne radi se o manjem broju ljudi. Ima dosta ljudi koji zaista onako su gladni sadržaja koji je umetničkim karakterom. Da. Kurir? Zemlja ostaje bez kiseonika zbog seče brazilskih šuma. Mislim da smo svi mi prilično nesvesni u celoj toj situaciji. Ali stići će nas verovatno ove klimatske promene još više nego što smo prošle godine imali. Ja moram da dam samo jednu preporuku za jednu jako zanimljivu emisiju koja može da se pogleda na YouTube-u, zapravo dokumentarni film o tajnoj nauci lekova koji se proizvode upravo u šumama Amazona. Šume nestaju, a postoji gomila lekova i gomila biljaka koje će nestati, koje zapravo savremeni svet, Evropa i Amerika možda uopšte i ne poznaju. Tamo ima gomila neistraženih biljaka koje mi zaista nemamo ni u enciklopedijama. I insekata, da kažem, da. Pa da, tako da ono, ne znam, možda sa tim nestaje i nekakva mogućnost da se život popravi. Ali toga moramo da budemo svesni i, nažalost, takve teme se pojavljaju u novinama samo da bi popunile prostor. A možda i da bi malo razmišljali, malo ne znam. Ali interesantno je sad, evo, pokazat ćemo jedan od tvojih radova, to su u stvari kolaži koje ti praviš kako? Od National Geographic-a, zapravo, to mi je omiljeni časopis, zapravo ceo taj koncept se zove teorije jedinstva, gde ja isecam različite fotografije iz National Geographic-a koji je da poslednjih 50 godina zapravo pravi, dokumentuje život na planeti. I onda kada sad, ne znam, jedna liščica bude sa Madagaskara, druga je negde iz Amerike, treća je negde iz Azije i onda kad se napravi recimo jedno drvo kao što je evo, nešto od ovoga, onda zapravo možete da shvatite da smo mi zaista svi povezani i da ta teorija jedinstva, kako sam ja nazvao celu priču, zapravo treba da nas negde opomene da smo svi ukonektovani na neki način, da prirodu moramo da doživljavamo svaki dan, da budemo svesni toga da je naš odnos prema ne samo gradu, da li ćemo pokupiti za sobom neki pikavac ili da li ćemo baciti u kontejner neko đubre koje ostavljamo za sobom, nego moramo i da razmišljamo definitivno o budućnosti planete. Da. Dobro, da se vratimo... Privodimo kraju polako, da? Privodimo kraju, samo da se vratimo na priču o oktobarskom salonu, koja je naravno aktuelna ovih dana i preaktuelna, rekla bih, ali neka. Koji je tvoj stav prema celoj toj priči? S obzirom da si vrlo aktivan u ulusu. Da, pa znate kako, u medijima se često, to je taj problem opet zaboravnosti, dakle manifestacije kao što je Oktobarski salon definitivno mora da prolazi kroz različite tranzicije. Ja se nikako ne slažem sa time da Oktobarski salon treba da bude bijenale. Smatram samo da treba malo pametnije da se troši taj novac. Jako sam nezadovoljan time što se naplaćuje ulaz, recimo, na Oktobarski salon, iako je on samo 200 dinara. Ako se već toliko novca potroši na produkciju jedne izložbe, onda je potpuno bizarno da se naplaćuje ulaz.
smatram da bi kustosi definitivno trebali da budu domaći kustosi i da se možda o tome raspravlja nekoliko godina unapred. I domaća scena da se afirmiše ponovo. I da se naravno, u stvari da Oktobarski salon bude platforma za promociju domaće umetničke produkcije. I mladih. Mnogo vam hvala oboma. Hvala što si ponovo bio sa nama posle par godina. Vojislav Radovanović, slikar, bio gost predstavljanja.